Ай да от... Что? Что бы значит, что Микел ко мне приближен камера? А, да, я медленный. Ты меня спектейтаж. А, па, де идем я видеть? Ты идем я видеть, не треба ж ты. Эво стримаш. Айду иди на стрим. Да. А сегодня на особый стрим. Да. Вот, я... Сам мало, немой, чекай. Чекай, немой меня пуцать еще. Idem gledat stream. Na čemu igraš? PlayStationu 4 Pro ili... Znam se ja. Pa to je svaki stream. Gdje si? Jesam. Ja sam... Ljudi sad meni... ...baga, ja sad mi smije internet. Sad baš neću toliko bagat, ali malo ću bagat. Znači ovdje se borimo. Evo ga Matejček. Te vidi kako je neću da. Ritmo prolazi kroz grade. Nema šanse da ljudi da saznam gdje sam. Koliko imaš shelta? 57. E vidi, Matija je napisao poruke. E si Matija. A kad si meni pođe? Nemoj makni, bude Matija dobio copyright. I može ostati bez kanala. Ne bude mogo snimati ili streamati jedan mjesec. Ajde. Tu ima full damage, on zaboravio sam. A nije, nek me mama zvala pa je umjela. A. Nije, pa ne bi pustio tako gdje sam došao, da vidim ti radi. A to je tako ti imaš pjesmu dok te mama zvala. Da. A to mi je zapozio. Laser, okay. Može, Matija. Makso, ne. A gdje je ovo? Ovo je full. 150. Idem gledat, nemoj me pucat, nemoj, čekaj, sam malo. Idem gledat chat na, od mog brata na kanalu. Nemoj me sad sam ubijat. I to.
samo kasnije i duo ljudi igrali samo da... Da, samo da se malo fajtam ispod. Mi smo od juče. Znaš kako se čudno ovo, kao kao... Kužiš, desno mi je kao ono, sve komentari, to a... Pa pogledaj, napiši Mare ti 1, 2, 3, budeš vidio kak je meni. Kak sam ja složio. A kak meni na streamu, isto tak kak je? Pogledaj na, napiši Mare ti 1, 2, 3. Da, vidi se to, da. Jo, štiro sam si 50 health od full damage. 10. Na piramidama. Vidimo se. Ode ja. Full. Ja bih uzmem sam test point. Da. Ali neka nam je došao u igru. Vižem si na trojica. Da. A nije? Možeš, je uše neko. Ko? Ne znam. Formacija ima troje, ali... Na, formacija, formacija vađa s nekim igre, ja ne znam. Sve ti to li spavni? Ne. A Matija je Horvat. Je uša, izaša. Izaša je Horvat. Sa malo. Nemoj me ubijat. Nemoj me ubijat. Ajde jedan kill da napravim. Ne može. Moj stream. Idem gledat tvoje značil kad gdje si. Alo, nema! Da si? Ne. Pa gdje se snima i onda tamo odeš. Aha, odem šeo. Fall damage. Ja ti imam 26 health. Matija napisao da i ja imam. Matija, gleda? Ne gleda. Da, gleda mene. Mene! Kako onda ja imam da me jedan gleda? I meni piše da me jedan gleda. Ne možem šta je Matija. Meni Matija sad napisao tam u četku. Trko što ti. Rip! Koliko imaš kilova? Nula. Reci Mateju da endgame, da i ja idem. Aha! Ne, ne, reci mu!
Recimo da igramo ja i ti sad. Zato će nas onda bit puno i onda ću oba ti i on i oba dvoje na meni je. Ja napiši u četi, ali ima koga i rozgledam da imamo da budemo dvojica. Ne, nećemo. Igramo duo sad ovak. Recimo da... Pa ja nemam mikrofon. A da, te čuješ u streamu. A, ne. Ako imaš mikrofon uključen i pričaš s menom preko ulice, onda pričaš i preko... Onda se čuš u streamu. Onda je... Šta? Ovo ima Felta. Daj, ajde da igramo, Akija. Ne. Neće me sve puno. Ha? Pa rekao da onda moramo dati. Onda će nas biti prepuno i onda će oba dvojica će ići na mene. Aj ti i on protiv mene, može. Ne. Kako ne? Prvi put. Pa napravi YouTube kanal, si. A kak? Ne znam. Ajmo onda squad. Onda ga dodam. Aj dobro nek igra on. Mene gledao. I sad će igrat on s nama. Sad je on igra s nama. Horvat. E, bok, tu si. Matija, ili imaš mikrofon? Dođi s glavom ako imaš mikrofon. Nemoj me pucat. Imaš mikrofon. Nemoj me pucat. Gledaj ga pa... Nemoj me pucat. Ja se respawnam u zraku. Pa tu kod pola, pa? I ubi ću ga od pol dana, pa sada. Telemici ti je Matija. Telemici skin, znaš kakav je. Matija,
ima 3 kilo. Ali ja bi bio prvi, ali sam da, zato vas je troje i onda oba dvojica na mene. Ajmo ja i ti duo. A ne, da neću. Ajmo onda ova. Ajmo onda ova na novu mapu. Ajde, izađe Matija, recimo da izađe nekak. E Matija, ajde za Levi Creative. Ne smije livat, back to hub ne klikne. Ja sam livu. Pa dodaću kao. Zašto, on će nešto mi napraviti. Pa ne, nemoj ga slušat. Zato i kažem, u nas je sigurno i muto i sve. Ajde. Ne, ajde, redi. I on je u kreativi. Bog. Alo. Ajde, redi. Ajde, redi. Mateo. Mhm. Mateo, Mateo. Kada najma oko ugasi? Ti stišaj! Znaš da... Mama pojačala je do kraja! Halo, Kiku, kukuru! Ja bih bar htio filmat jedan ili dva sata. Jedem sam po i ne znam kak se zove slično ko fritulu. Ne volim te! Spremni! Nažalost da. I nećemo rašat. Kampanje. Da. Može. Da, tako bi bilo kao još jedan put da vina, da se bude u streamu. Ja sam kriv, ajde djevi. Ja imam pola puta 8, a vi puta 4 pokupio sam golden token u lobiju. Da, idemo tu. Drugi smo! Ne, sad smo osmi. Stisni mapu i onda desno. Da. Ne, lijevo, vidiš da ti piše 1, 2, 3, evo sad smo 9. 13. 14. Ne, ima lik jako yellow. Hajmo rašat, raš.
Будьмо раше, поблика. Це гаун вилий. Не, я лендом. Саму вам можу реч лоу є. Я їх їдем рашити. Одоскора. Їдем горе на кучу. Ти, ви свої йдите долі. Капуцей Хонда. Є. Да. Добро. Три. Ти брзо. Брзо дійте та. Убить. Не дійте та. Аха. Тише та. Не їдемо раше. І ходіть на ту плаву кучу, горе. Горе, ходіть на плаву кучу, як можете. Я їдем і онде, чи їх, і онде їх їдем і заледжа. Не, тут троїться сумока на арчфаулер. Ідем тусом. Мертвий. Не! Чотири хелта йому. Нічому більше рашать. Ідемо іграти, де не маликова вовче, так да можете і віримо. Каюче. Карина, ти знову стоїш, от ніж не чуєм. Ладно, я їсту там вона криве чує. Пока не тукає уші, у свіра ніж не чуєм. Тата! Це камп, камп. Та швіра, ми тут вже ніж не чуєм. Нісім стално. Понеки ти зборала. Не, мам, ти не їду. Ми ще дуже нова от... Це не дійсно, що це. Ні, Богу, весь добре, просто полакне там. Ні, Богу, я не зачасала. Поїмаш дому подужний, і ще кажу, мій пуняч. Ні, мой! Ти і сад ідемо, ідемо шіпці. Дай пропити. Давай шіпці. Матроса з бабу і трапу. Полар пит не предалеко. Просто помахнути. Помахнути, але помахнути. Ви зболі. Не цей. Не цей. Ту. Означає, я сам без мапи. Олак. І я істо. Я сам точно значу на воно хочу. І мало стійшої. І тато, ти його сюди подивився? Теж воля.
Njedam na ovu kuću. Evo su čest. Da si rekao ko da prvi put vidiš čest u potrebi. Al tako, Matija. Boss. Boss. Ovako je rekao, oh, čest! Da. Ja imam infantry rifle. Hoće jedan mini. O, šta si rekao kad sam popio Big Shield, bravo. Daj meni mini. E daj ga meni, ne meni više treba, gledaj koliko imam health-a. Ajme za mene. Pa ja sam otišao na kuću. E, ne treba mi. Ne treba mi. Možeš umaknut se. I nemoj mi uzimat. A daj! Daj mi! Bum. Ajde mi svoje mini shieldove, pa ja ću skupljat mini shieldove. Ja imam 6 mini shieldova. Ajde daj mi mini shieldove, sve koje imaš. Mateo? Nisam dao big. Evo, evo ti, evo, dođi vam. Sam malo. E, Matija, Mateo! Da. Ja sam ti dropao 6 mini, sam je uzu i otišao. Evo ti. Evo ti. Dropao ti ih u pola. E, pazi mi tu. Pa neko je nokanje. Ili ima ko rakete? Ubio me, kak me ubio? Matija, dođi do mene, please, možda do mene, 100% dođi. Nema likova. Daj lik me vidim u boku. Ja idem na njih. Nija. Hoće dva shielda mi, a ne ja ću. Ubio. Ja dobio kill. Ostavite mi loot, ostavite, ja sam ih ubio. Ja nisam ni kod vas, ni gdje. Ja neću uzimat loot, ja ću sam pokupit što ti ne pokupiš. Ja gljive ove uzimam. Ček, sam malo, nemoj još uzimat. Ček, sam malo, nemoj uzimat ništa još. Možeš uzeti sve šta god hoćeš sad. E, mogu ja uzeti tomik, ja molim se. Da, pa smijete sad se sve uzeti šta god hoćete. Ja sam lika sa drona ubio ovdje lik bio. Gdje se svog lika? Za šta? Ja imam 700 metaka za to metan. Daj mi malo. Daj, ja nemam ni 50 metaka za to metan, daj meni. Čerka malo. Daj meni, Mateo. Daj podijeli meni i njemu. Evo, jedi meni sad. I sad... Evo. Ja imam sad... E, dobro, uzio sam. Ja imam sad 324 metaka. Hvala vam na gljivi. Ja imam 90 shielda.
Ja sam full. A, sam malo. Lik mi je bacio 81 metak za AR. Mislio je lik da mi treba. Ha. Thank you very much. My brother. My brother. Very, very crappy place in Deutsch. Sprechen Sie Deutsch? Prvi i drugi likovi se timaju! Ne. Ne timaju se. A gle, izvan zone su. Nego prvi tim bježi. Ali ne, malo prije su bili baš jedan kraj drugoga. Pa daj, rifta. I onda su otišli u ovo. Ja imam 405 metaka sad za ovo. Gdje lik? A, vidim jedan lik. Pa znam. Ja imam po coinsove. Ne! 48 kojišica sam dobio! To mi je za stup! Mi smo prvi! Šta? Ubio. Ja sam malo preuzio 150 i nešto. Mi imamo 188 novca. Lik gore na planini. Likovi nas rašaju pošto smo prvi. Ne. Skoro sam opet ovo. Jako hitan, ali jako jako... Ma ti, ja ti pozna to. Šta? Ne, lik me snajpo, brzo! Do... Mene! Ja ga idem rašat! Noka je! Gotov je. Gdje lik? Pa mrtav je, ubio sam ga. Nije, tu je. Tu je lik. Aj ti digni. Ja idem ubit dotle ovog tu kojeg je Matija nukla. Pa nisam ni ja. Ja nisam ni jedan. Dajte mi malo materijala. Dajte mi malo materijala. Ja nemam. Pa mi daš Mati malo materijala. Nemam ni ja. Evo, sad ću ja umreti. Gdje sam ovdje? Tu sam. Ja ću uzet ovaj token, molim vas, molim vas. Ja bi. Ne, ja bi. Uđo! Znam! Šta da radim? Nemam. Tu se. Tu mi može neko spati, brzo. Ne.
kad bi me mogu. Aj budite prvi. Ne, se pokupili. Ne. Dobro, znači gradi. Pa ti znaš li neki gradi? Daj, sad ću vam peti. Uzite po tokene te. Mati, odi po tokene. Ja ubijam likove. Treba si otići po tokene. A uzeli su lipo i tokene. Tu su, evo tu su prvaci. Ne, pomoć! Gdje su nas dvoje? Gdje mi piša, gdje piša? A kog se mi gubi? Koji smo mi? Ispred vas tamo. Izađite pa da im... Da, evo. A kak ste vi... Ali ne kože što se odvajate od mene i Mateja? Da. I onda umremo. Ja, znači ja sam ubio cijeli sklad sam, pokupio novčiće, imao sam 30 i nešto hrata i sam dođe ovaj neki i pogodi me. Idem ja vidjet koliko ja već streamam. Dugo. Ja streamam 38 minuta. Ja isto. Gleda nas jedan lik. Tebe ili? Mene. Mateo, šta si vidio? Nisam. A, ček. E sad mogu. E, ja idem probat staviti da igramo customizan. Sad kliknu... A to ti je da možeš igrat, na primjer da ti ja igramo jedan protiv drugog, ali ne play igrali. Kubus. Ha? Da. Da, mi smo bili van. A Matija ti, evo ja sam sad, ja ulazim. Ne ulazim. Matija, aj gledaj, Matija, ti igraš stream. Moj. Ej, igramo customizane game. Customizane. Kak znaš? Pa ja sam stavio, evo vidite koliko ljudi ima. Koliko ljudi ima? Pa 68. Ali to ti nema, to ti možda znaš ono kak ljudi ne ulaze u game, pa znaš one glitcheve. Ne, nema ti uopće tako glitch. Pa ste gledali 65? Izlaze ljudi van. 500 damage zaradim. Nemamo skočit na početku, skočit na početku imamo nekog graša da budemo prvi. Mi smo... Da, odite ovdje. Ovdje. Kud ste vi otišli? Pa sad. Pa ja sam već... Juhu, vidite koliko igramo customizane game sada. Prvi put mi je uspio kod za customizane game.
Ali to ti je jako teško, zato ti jako puno ljudi igra kad se majza ne gini. I onda je jako teško. Ali ne kužem, kako je tako ljudi puno upisalo taj kod tvoj, to mi nije jasno. Ne, malo misliš. Moji prijatelji su napravili tijekom što mi. I jao, zona će krenuti. Ja mam rip. Pa, ma zona je blizu, ne moramo se riptat. Da, nećemo se riptat. E, to su prvi i drugi likovi, zapravo treći i drugi. Idemo ovako ovdje da se obići. Ne, ajmo da njih da ih probamo ubiti, znaš da se obići? Da, nećemo bez veze trošiti živote. Da. Ko mi dok smo se kampali, kampali smo se i tak smo vinali u ovom. Da, još sam dobio one glajdere što je jako dobro. Mateo, kako se zoveš na YouTube? MaratX123. Od brate, koliko imaš subscribera? Mateo. Mateo. Mateo, koliko imaš subscribera na YouTube-u? Rekao si malo prije dok je Mateo počeo streamat da i ti streamaš da te gledaju 500 ljudi. Da, imao sam, ali ja mi je bilo... Zašto? Pa ne, znam, on je htio pa sam bilo. A koliko si imao subscribera? Dobro, kad moj brat ima 832 Ma ne, mene leđa, Mateo dođi tu, mene neko sleđa. Bro, Mateo dođi do mene. Čića tamo. Ajde, Mateo, pokupi novčiće. A gdje su bili? Pa vidiš ih na mapi. A kod mene su likovi? Kod tebe su likovi. Pa. Ja dolazim. Tu su prvi. Pa znam. Revivaju se. Hajde brzo onda. Mrtav! Tu je prvi. Prvi. Prvi smo. Pa kažem. Pa rekao sam da smo ih trebali rašat. Ajme, dajte malo materijala, aj please. Ja imam samo 300 drveta, meni.
Hvala. Daj meni malo. Ja imam samo, 300 drveta. Hvala. Ja imam legendary pump onaj. Da, koji si meni uzeo, bro. Da. Dođite. Hoćemo, ali tamo su treći. Aj nećemo ići, ajmo ovdje. Ovdje ajmo. Ne, tu su likovi, vraćaj se malo. Dođite. Ajmo se kampati. Aj, ja idem na drop. Moj drop. Ja sam slepi, pa. Evo ga lik, Matla! Od mene! Ne više materijala. Od mene! Evo ti ga na brdu! Diži me, diži me, diži me! A ne idete mi car! Ne mičem, sve što je na mjestu. Čak čak samo, tam. Ujebo se. E, gle, hunting. Imam, imam, imam. Mateo, Mateo, nemoj mi ništa od kuće, Mateo. Mateo, gledaj, tu ti je Big Shield. I da, zagradi me. E, nemoj pit Big Shield. Ja imam minije. Pa ima sam ja minije. Kaže, Mati, imam za njega full shield. Li imaš ti Big, Matija? Pa ja jesam, Mateo, full shield. A. Men. Likovi. Gdje? Tu su. Evo gledaj. Pa ne na brdu su. I ovdje gdje sam ja označio. Isto nasrašio. Pa gađu sa svih strana. Pa kad smo prvi. Na to! Ne mogu! Ne, ubili su mene. Ubija sam jednog ja. Gdje ste vi? A, vi ste. Ja idem ovdje na ove, na ovak. Lika. Čak ti si živ? Ne, ja se slučam u Livo. I ja, ali ja gledam stream.
No to koliko si ima života? Ubijam. Šuti sam. Ne. Pa ne mogu. Pa pobjedili su liči. Znam. Dobro. Misliš moj, ali tvoj. Pa ne, nek sam ti dao da streamaš ti i da ja. Dijelimo ga, kužiš? Koliko ste imali kilova? Ja sam imao... Četiri ja. Ja. Mateo je jedan level veći od mene. Koji si ti level? 19. Ja sam 20. Isto. E, ja ti igram customize na gameove, sad isto igramo. Ali koliko malo likova ima, inače bi trebalo biti 100. Sad nema to. Prvi smo! Drugi! Prvi! Drugi. Sedmi. Osmi. Četvrti. Idemo ovdje gdje sam ja označio. A gdje je Kardum? Matija, pa kud si ti otišao? Matija? Ja ću stig. Matija, Lukan. Matija, kako je to? Kako si Lukan? Jesi pod full damage umro? Mhm. Gledam se, nisam. Li? Dobro. Nije neka, ni bude, tebora ima 400 lipa, ima samo 72. Nema 72, minus 4. To ti je 68. Dođite brzo! A daj low je lik! Leće mi buge daj! Haj brzo, lik me se može pogodit, jedva! A lik je toliko low! Ja ga idem rašat. Ti je kod Matije i Ali. A to je brzo, ajde! Ubijte ga! Ajme, ajde, tiži me! Thank you.
Ja moram popet sati. Evo idem, gdje sad to? Jel imaš kreota, evo? Pa još da te A daj likovi! Pa bolje je Mateo kardom od tebe, Mateo. E, a ti si već umro. Pa i ti? Pa kad sam ja... Dobre, imam još kelta. Ja još jedan put. Ne. Da. Ma. Da se gvarilo sa mnom. Pa jesu. A nemoj. Da koliko je zidio, ali... Gdje ja hodam? Pa tu je kardom hodao. Ja sam ovdje. Dolazi tu, daj dolazi. A tu kod tebe likovi. Da, pretrčali su idu. Tam su sad kod Tilta da odi. To nije Tilt tebe. Retail Row. A gle nova kuća, ja ju nisam nikad ne vidio tu novu kuću. Ja sam ju vidio. Ja nikad nisam ni vidio ni bio. U ovoj kući. Ma to sad svaki, sad stalno idem u ovu kuću. Legendary Heavy Sniper. I Hunting. Gore ti je. E, tamo je neko dobio damage 78 iza vas. Tamo negdje. Tamo. Ne, ne znam, sam sam vidio dok si hodao prema naprijed, sam mi je pisalo 78 fall damage. Pogledaj na streamu, premakni stream malo unazad. Eno, kod one rampe neko dobio fall damage 78. Eno, baš mi. A nije niko, nema niko. Da, nema nikog. Ja, daj kardo mu malo metaka za snajper, on nema ništa. Nula. Evo. Imam jedan. I daj mu metaka za SMG, što ima 10. Pa, nemam ni ja puno. Pa on ima 10. Pa, ja imam kao, evo tu su ti meci za SMG. Gle kako je zona, gle koliko likova, dobro došli. Ali je i mala zona. E, u retailu su vam likovi. Kak znaš? A vidim da. Da, otvoriš mapu i tamo gdje ti onak, i pogledaj tamo mega ispod A, budeš vidio da ti neš svijećka. Da, to znači da su ti likovi to. Ispred te kuće tamo. Da, ma te, vidiš tu kuću, nije evo od tebe, ispred te kuće. E, evo vidiš ih, pretrčali su desno. Da, tu.
Ja ih ne vidim. A vidio sam pretrčao jednom. E, vidim jednog. Uuu, gle na kući. Na kući. Za koliko? Debilno. Da će nas... Evo još jedan. Da. Dvojica su. Znam, vidio sam. Jedan lokan! Rašaj, ma to rašaj! Tam da ga nije ne zivite. Hajde, ajde, ajde. Al nemam puno sjelpa se tamo. Ubio! Banta zrno! Bravo. Jel ima metice u banta zrere? Ne. Da. Likovi još. Negdje tamo. Evo, gle, dolazi. Umro. Ne, ja idem u... Ali ja se da mi se idem fan! Ali ne, idu se da mi se... Pa daj, a sad ne pogledam. Što tako lijepo? Ček, sam malo, nemoj ništa radit sad. Ja se čak razpiram. A to što? Imaš šta bolje od zelene emke? E, koliko imaš metaka? Nemoj! Dobro, imam glajdere. Imao sam ja, ali nisam. Koliko... Koliko imaš metaka za SMG? 167. Ajde, dođi. Daću ti malo, evo ti ih. Uzmi i ove i ti uzmi i ove tu. Ja imam 500 sad, točno. Matja otišao. A mora je ići. Pa ga nisi tu. Ha, mali. Ja mogu da ići. Koliko imaš metaka za snajpere? Dođi, hoćeš malo. Evo ti. Ja imam 193. I koliko imaš za AR? Za AR? Da. Nemaš. Za shotgun? Evo ti. Ja sam bogat. Legendary Scar. Ajmo se ristat. E, popi minije. Da, ajde, brzo. Dobro. Ne, nisam, ajde opet, silazi dolje, imam još jedan rip. Ne, nisam uzao ovaj jedan. Dođi. Aj, brzo. Likovi će nas strašiti, tu su. Tri. Ček, makni se, tri, četiri. To uđe, sam ti.
Što dalje, ajmo, od ovih prvih i drugih. Ha? Da. Tu, ajmo. Gdje? Imam 999, 615, 291. Ja imam 10, 90. Dođi. Ne, nisam. Aj dođi, idemo u zonu. Što dalje, idemo od prvih, drugih i trećih. Što dalje? Ja imam jedan launch pad. Tu. Ovdje imaš glajdere. Ajde, napravi si tu bazu. Ne, nemoj. Ne. Is, hoćeš sad da igramo kad je mati očeo, možemo sad nastaviti ono. Borenje. Ne, hoćemo, ajmo u arenu. Nećemo. Aj, please, jel hoćeš? Čekaj samo. Ajmo igrat arenu, sad smo se zagrijali. Jel tako? Ajde, stavi duo arenu. Ajde, ajmo sad. E, samo da vidim, a ne, brzo, unready, brzo. Eto, hvala. Idem nešto vidjet. Idem napisat brzo neki, da igramo, kak se zove. Aj sad, igram. Klikni ready. Klikni ready. A ti imaš 0 poena. Ja imam 178. I divizija sam 5. Nikad. To ti je kubičan duo, sam dobiješ. Imaš beskonačno 500 materijala svih i dok ubiješ lika healaš se. Da. Al 50 healta ili shielda se nahilaš. Da kubiješ li. Da. E, igramo sad customizano. Aj, sad ne možeš bude bilo malo likova. Može. E, da pogledam od nekog youtubera customize. Ma ne, nemoj sad. Znači onda nije Matija ne gleda. Da. A ja gledaj sliku moju. Aha, vidio sam. Ajmo ovdje. Znaš kak sam tu složio? Kak? Otišao sam na story i stao kreirao sam. Dobra, brzo sad to.
Ja sam sad sam doma pa mogu video, ja mislim da 5. I radit ću šta god hoću. Mogu igrat PlayStation. A? On je te stata. Otišao nekude. Znam je kod mene. Ja sam... A, ti... Evo ti tu. Ajmo sad rasat lik. Koji je ispod mene. Lik. Ne, ti bi prvi. Ne, ne, ja. A to je najbolji. A ne, ajde odi ti prvi da ja znam gdje je onda. Mislim da je u ovoj prostori sad. A tu! Ne! Ne, noko me! Ajde brzo dođi tu! Zagradi tu ranu! Dođi! Ne, htio sam da dođeš iza. Lik igrao druge sezone. Što? Što?
Thank you.